Večeras ćemo vam predstaviti roman Haiku u izdanji naše biblioteke Dutin Cvećković. Zaista smo se radovali izlasku ove knjige i zaista nam je bilo veliko zadovoljstvo da sarađujemo i nadam se da ćemo i u budućnosti sarađivati uspešno kao što smo i do ovog momenta i ove večeri koja je pred nama. Moram da napomenem da smo, da je ovaj roman poslat, odnosno bio je i u konkurenciji za Ninovu nagradu koja je prošle godine, za prošlu 2021. godinu. Nismo imali uspeha ovoga puta, ali verujem da će naredna imati više uspeha. Važno je da se jedan ovakav roman koji zaista nijednog čitaoca ne ostavlja ravnodušnog i roman koji se zaista čita u jednom dahu, roman u kome su na divan, na jedan poetski način ispreplitane mnoge teme, počevši od one, od postanka sveta, o borbi dobra i zla, o ljubavi, o mržnji, o ovom svetu i nekom višem, nama nevidljivom, onostranom ili nekom čak možda i paralelnom koji je tu negde pored nas, a da samo pojedini srećnici njega i osjećaju kao što ga je osetio Bratislav i kao što ga je opisao njegov glavni junak ovde u ovom romanu. Da vam kažem, dobro je dok se srećemo ovim povodom, što je uvek, pogotovo što je ambijent ovako novi, lep, lepo urađen. A što se tiče same knjige, knjiga je priča o jednom malom običnom šumaru koji je pošteno radio svoj posao i toga poštenje je koštalo toga da ga jedan korumpirani komunistički kadar pošalje na Goli otok, gde je on služio 4 godine sa pitanjem gde je pogrešio. Tek kada se vrati u rodnu Čajetinu i kada sretne ponovo ljude koji ga nisu poznali jer je propao i fizički i duhovno i moralno, ali se svakog dana pitao da li može više da veruje ljudima. Tek tada shvata da ga je izdao kum, školski drug, prijatelj i da više nikoga nema na svetu. Kad se vratio u svoju Brnoru gde je živao kao šumar sa svojom ženom Jelicom, vidio je da nema ni Jelica. Da je Brnora prazna, da je ispreturena, da postoje tragovi krvi, tragovi životinja i on je pomislio da su mu vukovi razneli Jelicu po Zlatiboru. I pokušavao da se sveti vukovima, ali nije znao da su prave zveri da hodi na dve noge. Kada je to shvatio, on dobio ponovo snagu da se bori protiv istih ljudi koji su ga poslali na Goli otok gde je poslužio 4 godine. Video je da zlo uvek preživi i on je rešio da se bori dalje, više nije imao šta da izgubi. Izgubio je Jelicu, ali ga je podržavala ljubav prema njoj. U stvari, glavni lik je ljubav prema Jelici. Kada je shvatio da neki ljudi koji moral proglašavaju za nemoral, koji se bore protiv Boga, protiv morala, protiv svega što je dobro, njemu odlučuju o njegovoj sudbini, on je na trenutak i pokušao da odustane od te borbe. Ali kada je shvatio da Jelicu ne može da im oprosti, on je postao jači nego ikada, jer više ništa nije imao da izgubi. U toj borbi, što kaže da je Čajetina đavolja varoš, gde Lučonoša dolazi da kupi dušu koja voli, koja poznaje ljubav, jer je kažnjen od Boga da nikad ne shvati šta je ljubav i da nema ljubavi, pokušava da kupi dušu od Vukoja. Jer kaže, šta će tebi ljubav, šta će tebi sećanje na Jelicu kada Jelice više nema? Kada tvoje telo je umrlo na Golom otoku, a njeno na Zlatiboru. Prodaj mi dušu koja voli, daću ti i moć i bogatstvo, sve što može tvoja duša poželi. Ali Vukoja se ne odriče Boga. Ne odriče se ljubav, jer ljubav je Bog. Bog je ljubav. I zato u tom sukobu između dobra i zla, između neba i zemlje, između Lucifera, Lučonoše i Boga, protiče ceo naš život. Da li ćemo dopustiti da zlo pobedi ili ne? I potpišao hajci. Da vidimo kako se završila hajka i šta je uradio Vukoje Kurjaković u borbi protiv
Teofila Balmanića i Ljubodraga Tankosića, milicionera i političara korumpiranog, koji su 48. godine radili šta su hteli. Tako je vreme bilo da je informirao slao ljudi na Goli otok u samu jednu prijavu da neko nije bio dovoljno komunista. Večite podele u Srba protiv sebe vekovnički došaptavaju pokolenjima da bi se ono što žele i dogodilo, moraju dušebrižno negovati iščekivanja. Lična uverenja, pokatkad nemaju ama baš nikakvog udela u vibracijama ostvarene. Artificijelne epohe su nemi svedoci za zlehuda vremena. Životna nepredvidivost je izobično opisna karakteristika ljudi i događaja. Staroantička kaža veli, nije važno šta, već kako. Ako se udubimo u prošlo sabiranje ljudske patnje, uviđamo da su unutrašnje podele među narodima Balkana periodična ponavljanja, a razrešenja su najčešće bila najbrutalnija za razum koga ima.